Ja imam umjetničku veštinu da tetoviram ljude. Da li je to dobro ili ne? To nije dobro da tetoviraš ljude. To je greh da radiš takvu stvar. Možeš da tetoviraš životinje. Ako neko dođe kod tebe pa hoće da označi koje su životinje u njegovom stadu, pa da mu ti označiš životinje, to je okej, ali tetovaža je zabranjena po Bibliji. Znači, zabranjena. Kako sam posao tatu majstora? Sam posao tatu majstora, to je nešto što je, tako se širi. Prvo, iskrivljuješ Božje stvarenje. Degradiraš čoveka koga, ljudi vole degradaciju i dekadenciju. Drugo, sa tom mašinicom koju koristiš, prijatelju, možeš da preneseš razne bolesti. Jer ti ljudi koji dolaze kod tebe stetoviraju, veliki procenat njih je problematičan. I ti, pošto koristiš tu mašinicu, ti ćeš da kažeš da ti tu mašinicu sterilišeš i ovo i ono, o tome možemo da pričamo koliko je ona sterila. Znači, ti možeš preko krvi da preneseš razne bolesti ljudima koje se krvno prenose, i sidu, i hepatitis, i mnoge druge zarazne bolesti. Tako da je to destrukcija na više nivoa. A ti ako si umetnik da umeš lepo da crtaš i tako dalje, postoje drugi način i kako ti tu svoju umetnost možeš da plasiraš i da zaradiš na njoj. Možda radiš dizajn knjiga, videa, korica, slika raznih i tako dalje i tako dalje. A tetoviranje je zabranjeno po Bibliji. To je, tetoviranje je namenjeno samo za označavanje životinja, da se zna koja životinja pripada kom stadu.